Ćao svima, Nenad M ovde. U ovom videu ću vam predstaviti jedan sajt koji se zove Triple Threat i koji je proveren i na kome je jako brz obrat novca. Kao što možete vidjeti, sad koliko je ovo tačno ne znam, ali kao što možete vidjeti prema ovoj statistici pogledajte koliko imaju isplata do sada. Inače, ovo je sajt neka vrsta revenue share-a i neka vrsta Matrixa. Zašto Matrixa? Vidjet ćete kasnije. Inače, imate dva načina, znači Matrix i revenue share. Ja Matrix ne radim nikad, tako da ni na ovom sajtu ne radim Matrix, već samo revenue share, ali pokazat ću vam obe vrste, da tako kažem. Jako dobra stvar kod ovog sajta jeste ta što prima Payzu i prima PayPal. Što znači da ako propadne sajt, u svakom slučaju možete da zatražite disput, jer i Payza i PayPal imaju disput. Sada, klasično se registrujete, ako vam je neko poslao link za ovaj sajt, registrujete se, ako želite preko mene, ostavit ću vam link u opisu ovog videa. Dakle, kliknete na taj link, on vas prebaci ovdje na sajt, kliknete Open Account i klasično samo popunite podatke, to neću pokazivati. Ja ću se ulogovati na svoj sajt, na svoj nalog. Odmah na početku ovdje ćete vidjeti jednu statistiku o kojoj ću reći nešto malo kasnije, ali za početak šta treba da uradite pri samoj registraciji. Dakle, idete ovdje na Get Started i ovdje vam piše, ovdje su vam 3 koraka koje treba da uradite, a prvi korak jeste da kupite membership, odnosno, kako se to zove, članarinu. Članarina na sajtu košta $10 i plaća se mesečno, jedan put mesečno, i ona vam omogućava dakle, da primate proviziju od referala, da možete uopšte da koristite sajt, znači da kupujete pakete i sve što radite na sajtu morate da imate prvo članarinu da biste bilo šta mogli da radite. Uz članarinu dobijete i jednu super stvar koja se zove autoposter. Mislim da to neću reći šta je, mislim da svi znate šta je autoposter, tako da nema potrebe da pričam o tome, ali eto, ako neko ne zna, dakle autoposter vam omogućava da šerujete šta god na društvenim mrežama, odnosno na Facebooku, on vam sam u vremenskim intervalima kako vi podesite šeruje po grupama, fan stranicama, profilima i tako dalje, ono što vi želite sam. Što je stvarno super alat za marketing. Sada, dakle pri samoj registraciji kupite paket, ali ja ću vam prvo pri samoj registraciji savjetovati da prvo podesite vaše platne procesore. Idite ovdje na My Account pa Cash Out Setting i ovdje imate dakle da unesete Payza i PayPal, znači e-mail, odnosno da povežete Payzu i PayPal. Ja sam samo PayPal povezao, možete kažem i kreditnu karticu, debitnu, ali mislim da da, može. Znači možete i kreditnu karticu, da, ali to preko PayPala ide, tako da u svakom slučaju morate da imate PayPal, tako sam i mislio. Znači povežite samo PayPal i Payzu, ako želite, ja sam dakle kažem samo PayPal povezao. I nakon što povežete, jednostavno znači kliknete ovdje i idete ovdje New Account i tu samo unesete vaš email sa PayPal ili Payze i to je to. Nakon toga idete Get Started i ovdje ćete imati opciju, dakle meni sada to nema, ali pisat će vam kupi odmah, kao ovdje što piše. Kliknete tu i on će vas odvesti na stranicu, ja mislim ovdje, ovako, vi kliknete opet tu i onda ćete vas odvesti na PayPal da direktno platite tih $10 članarinu i to je to. Znači nije potrebno za članarinu da pravite depozit na Triple Threatu, već direktno sa platnog procesora se kupuje članarina. Ok, kada kupite članarinu koja košta $10 i na mesečnom nivou se plaća, sljedeće što treba da uradite jeste da kupite pozicije, revenue share pozicije. Znači idemo ovdje revenue share, pa ovdje buy add shares i ovdje imate nekoliko tih platnih planova, da tako kažem platnih planova. Sad, u zavisnosti koji plan koristite, toliko ćete zaraditi. Kao što vidite u ovom prvom planu vam je 120% zarada, drugi 125, treći 130 i tako dalje. Jako je bitno da pri kupovini bilo kog plana kliknete na detalje i da dobro se informišete pre kupovine. Dakle, kod prvog plana zarađujete 120%, znači 3 puta 120%, to je
3,6, što znači da uložite $3, a zaradite 3,6. E sad, na koji način vi dobijate taj novac? Kliknete na detalje i tu vam sve u principu piše. Znači, dobijate i te neke kredite za reklamiranje na ovom sajtu, ali ono što je bitno, kao što možete vidjeti, vi na svakih 2 sata na ovom sajtu dobijate po $3,34. Što znači da, ako ste zaradili 3,6 podeljeno sa 3,34, to je 0,12024. Znači, na svakih 2 sata vi ćete dobijati toliko, sve do ukupnih, dakle, 120%. Znači, kada dobijete svih 120, više ne dobijate novac. Sad vi izračunajte otprilike za koliko dana ćete povratiti taj novac. Što je u svakom slučaju jako brzo. Kod drugog plana, da biste uopšte kupili drugi plan, morate makar jedan paket da kupite u ovom prvom planu. Evo, to vam piše ovde, znači, morate jedan paket u prvom planu da kupite da biste mogli da kupite u drugom planu. Kao što vidite, ovde zarađujete ukupnih 120%, a na svakih sat vremena zarađujete 0,74%. Kod trećeg plana, na primjer, znači, za treći plan morate da imate makar jedan u prvom i u drugom planu, paket kupljen i ukupno, dakle, 130 zarađujete, odnosno 0,38% na svakih sat vremena do ukupnih 130%, što je stvarno super. Ja sam, recimo, na ovom sajtu zaradio, ne znam, $10 za 2 dana možda. A kupio sam inače ukupno 35 ovih paketa. Dobro, sada već imam više, ali tada sam kupio 35 ovih paketa od od $3. Okej, znači kako kupujete pakete? Dakle, jednostavno, ovdje unesete koliko ćete paketa da kupite, znači ne unosite iznos, novčani iznos, nego unosite unita koliko kupujete, dakle paketa. Znači, unesete jedan paket, on vam je $3, idete ovde, ali da, pre no što ovde unesete, morate da uradite depozit. Dakle, depozit radite tako što kliknete ovde, idete add money, i ovde, znači, pre toga naravno povežete platne procesore kao što sam pokazao, ovde unesete koliko ćete depozita da unesete, na primjer $10, dajem primjer, ovde izaberete koji ćete platni procesor, recimo PayPal, idete ovde, kao što vidite provizija, koliko je, kliknete opet ovde da potvrdite, on će vas odvesti na PayPal, vi se ulogujete na svoj PayPal, idete ovde Pay Now, ako nemate dovoljno na balansu PayPala, onda će vam PayPal automatski sa kartice skinuti koju ste povezali. To je to. Kupili ste, vraćate se opet na sajt i to je to. Sada ste vi dodali tih $10 koje možete vidjeti ovde. I nakon toga, posle ću vam detaljno inače objasniti ovaj novčanik šta koja kolona znači, ali čekajte prvo da vam pokažem znači kako se kupuju. Znači idemo opet ovde i sada kupujemo. Ja neću recimo kupiti ovaj, kupit ću ovaj na primjer jedan paket i platit ću ga sa PayPala na primjer i kliknem ovde potvrdi. To je to. E sada, kada kupite paket, idete ovde da proverite, znači ovde samo na history, pa ovde, tu znači proveravate koliko vam taj paket zaradio do sada, na primjer. Ja ću pauzirati pošto se duže malo očitava ovo. Evo ovako. Dakle, ovde imate kompletnu statistiku, znači možete da vidite na koliko sati ste dobili novac od kog paketa, koliko vam je ukupno, koliko ste ukupno zaradili. Evo recimo i ovo sada što sam ja uneo tih $10 piše, pa sam za 7 kupio paket.
E sada, vidite, sad je kod mene 10 sati i 40 minuta, a ovde piše da je 16:39. Razlika između njihovog vremena i našeg vremena je 6 sati. Tako da, kada je kod nas ponoć, kada je kod njih ponoć, kod nas je tada 6 sati ujutru. To sve lepo idete ovde na home i ovde vam piše znači koliko je kod njih sada sati. Zapravo ovde vam piše, pardon. Znači kod njih je sada 16:40, a kod mene je 10:40. Znači razlika je 6 sati, jel tako? Tako da, jedna jako bitna stvar je kada kupujete ove pakete, da biste uopšte dobili proviziju od tih paketa, odnosno da biste zarađivali na te pakete, morate da odsurfujete 10 reklama. Ovde imate statistiku, surf statistiku, dakle piše vam koliko ste nedeljno, mesečno, godišnje i ukupno surfovali te reklame. Znači pratite ovu dnevnu statistiku, ja sam danas 18 reklama odsurfovao, da tako kažem. Znači evo opet da pokažem, znači ovde kada uđemo, znači zato kažem gledajte detalje. Evo, u stvari ovde to piše, vidite, za ovaj prvi paket da biste dobili, kada kupite recimo neke od ovih paketa, morate 10 surf reklama da odradite, da biste dobili proviziju. Za ovo isto 10, za ovo recimo 15, za ovo ne znam isto 15 i tako dalje. Znači surf reklame su vam ove ovde, surf ads, i znači samo odgledate 10 reklama, pošto sam ja već odgledao neću da gledam, ali čisto da vam pokažem, znači sačekate vreme da se odbroji, unesete ovo i to je to. Možete naravno i više od 10, ali minimum je 10 da odgledate. Kao što vidite, ja sam 19 odgledao, ali minimum je 10. I onda ćete dobijati proviziju, dakle. To je to, to sam objasnio. Sada novčanik da vam objasnim. Imate u stvari još jednu varijantu da zaradite, a to je ono što sam pričao Matrix, znači to su vam ove solo ads. Znači ovde kupujete poziciju u Matrix sistemu i onda kada dođete na red, dobit ćete taj novac. Sad, ko voli Matrixe da radi, to može ovde da isto i tu uloži. Ja to ne radim, ali ne kažem da to nije dobro. To je to. Sada, znači sve što treba da radite jeste kupite ovde poziciju, kupujete pozicije i nakon što iskupujete pozicije svakog dana odgledate po 10, 15, odnosno 20 surf reklama, zavisi koji ste paket kupili. I to je to sve što treba da radite. Na svakih sat, odnosno ako ste kupili ovde na svakih 2 sata vam stiže sam novac, znači ništa ne mora da radite. Kada sakupite $10, idete klasično ovde da isplatite novac. Znači idete ovde, izaberete znači odakle isplaćujete, ovde unesete koliko ćete, znači ajde sad da vam ne pokazujem. U stvari pokazat ću vam u nastavku jer već sam snimio video o tome, samo što nisam ga još objavio. Tako da vidjet ćete u nastavku kako detaljno da podignete novac i ujedno ćete vidjeti i dokaz da mi je novac stigao. Tako da ubacit ću taj deo pri kraju klipa da vidite. Ajde sad da objasnim ovaj novčanik. Znači, jedna stvar, znači, ako imate referale, predlažem da novac od referala odmah podignete sa sistema. Ajde da vam to odmah pokažem, znači, ovde. Znači ovde će vam, ovo što piše first, date balance, tu će vam se nalaziti novac od referala. Taj novac predlažem da odmah podignete sa sistema, pa da opet ubacite u sistem i da kupite pakete. Zašto? Zato što da vam se ne bi razlagao novac da imate i ovde, bolje vam je da vam bude na jednom, jer onda kada kupujete, odnosno kad radite repuršal, onda vam je lakše kada vam se sve nalazi na jednom balansu nego kad vam se deli tako na više balansa, da tako kažem. Sada, 35% od novca ovog što zarađujete vam ide na repuršer, a ostalo vam ide na normalno na balans za podizanje. To je ono bitno što sam htio da vam kažem. I to je to.
To je to, ajde da vidim samo da li ima još nešto što sam propustio, možda da samo pauziram. Nema ništa, to je sve u principu što sam htio da vam kažem, sad baš sam tražio da li ima nešto da sam izostavio. U svakom slučaju, ako imate neko pitanje, pišite u komentarima. U nastavku ću vam sada pokazati kako da podignete novac i ujedno ću vam pokazati dokaz isplate da zaista isplaćuje ovaj sajt. Ovako, ovo je nastavak, dakle, gdje ću vam pokazati dokaz isplate, međutim, desilo se to da sam ja snimio taj video, ali iz nekog razloga ton se nije snimio, tako da je to video bez tona, pa ću vam ja ovako samo komentarisati. Dakle, kao što vidite, znači ovdje sam, ajde malo prematamo, kliknuo ovdje na novčanik, pa sam išao ovdje da isplatim novac. Nakon toga sam ovdje odabrao PayPal, odnosno platni procesor na koji želim da isplatim, uneo ceo ovaj iznos za isplatu koju sam u tom trenutku imao. I, ajde malo prematamo, ovdje izabrao, znači, mail koji mi je na PayPalu. Ajmo dalje. Da, ovdje sam objasnio sad, da, objasnio sam kako da povežete platne procesore, ali to sam već pokazao, pa ćemo to samo premotati. Kliknuo sam ovdje, znači, da isplatim i to je to. Ovdje mi je, dakle, pisalo da sam zatražio isplatu i da vidimo da li sam još nešto bitno rekao. Nisam, dobro. I samo da vidimo, to je bilo, vidite, 18.04, 18.05 po njihovom vremenu. Znači, tada sam zatražio, a novac mi je stigao, evo sad ću da vidite. Znači, utiću na mail, sačuvao sam te mailove. I to, evo da, možemo i ovdje da vidimo, znači, po našem vremenu, kad mi je mail stigao. Znači, evo, ovo je bilo, znači, 5 minuta iza ponoći, 14. novembra. Znači, tada sam zatražio novac, a evo kada mi je stigao novac. Znači, evo, 14. novembar, 6.34, znači zatražio sam noću uveče, a stigo mi odmah ujutru. Evo, pokazat ću vam to i na PayPalu, čisto da ne bude zabune. Znači, posle 6 sati, evo ga, to je to. Sad se možda ovdje vreme ne uklapa, pošto je razlika u vremenu 6 sati između njih i nas. Evo, to je to. To je taj iznos. Dakle, to je ujedno i dokaz isplate. Znači, stiglo je posle 6,5 sati bukvalno novac. Brzo stiže novac, iako na sajtu piše da isplatu vrše u roku od 48 sati, isplatu vrše zapravo mnogo, mnogo brže. I nadam se da će tako ostati za sada. Evo ga, ACX isplaćuje i on. To je to, to vam je dokaz isplate. Meni je jako žao što ne radi zvuk ovdje, ali šta da se radi. To je to. Ako imate nekih pitanja, pišite u komentarima. Imate na Facebooku, imate fan stranu, tamo isto možete lično postaviti pitanje i grupu ću sve ostaviti linkove u opisu i naravno link za registraciju na ovaj sajt ako budete želeli preko mene. To je to. Ćao!